Javljamo se iz Pirotske gimnazije. Tokom cele godine ova škola je u znaku jubileja 145 godina postojanja i rada ove obrazovne ustanove. Bilo je puno događaja, što je ono što sledi u narednim minutima sa direktorkom gimnazije Pirot, Ivanom Kostadinović. Direktorka, hvala na vremenu. Evo da čujemo, veliki jubilej, bilo je puno događaja do sada, a slede nam i još onih koji ćemo tek pratiti. Tako je, lepo ste rekli, bilo je mnogo događaja, cela kalendarska godina je u znaku obeležavanja jubileja 145 godina Pirotske gimnazije. Da napravimo kratko podsjećanje, imali smo različite knjižene večeri, pozorišnu predstavu od strane đaka, imali smo u sklopu ovog velikog jubileja jedan mali jubilej, obeležavanje 20 godina međunarodne saradnje u Pirotskoj gimnaziji, vidovdanska svečanost, sve što, Evropski dan jezika, sve što smo radili bilo je u znaku jubileja. E, sada je onako finiš, imamo još mesec i po dana do centralne svečanosti i ono što nas očekuje ovih dana jeste raspisivanje nagradnog literarnog, likovnog i fotokonkursa za učenike pirotskih srednjih škola, ali i šire na nivou cele teritorije Srbije biće raspisan konkurs. A takođe, videli ste, ovih dana poslali smo i vama medijima i na društvenim mrežama jedan poziv. To su se dosetili naši profesori muzičke kulture, da bi bilo lepo da angažujemo sve nekadašnje učenike gimnazije, a koji su pevali u horu, svirali u školskom orkestru, koji su tada radili sa profesorkom Zoricom Milošević, koja je zaista obeležila jedan veliki deo rada školskog hora u istoriji Pirotske gimnazije, da se podsete tih dana, da se priključe sadašnjem školskom horu i da daju svoj doprinos na Svečanoj akademiji i svojim nastupom. Koliko je važno da se upravo ostvari kontakt sa bivšim učenicima? Mnogi od njih, kao što smo pratili ranije, nisu možda u Srbiji, u Pirotu, ali da li je do sada bilo nekih poziva da će se ipak odazvati i da će doći? Oni su se javljali preko maila i preko društvenih mreža, preko poruka, da se raduju. Jedan opšti utisak je da je to veoma lepa ideja, svi se raduju, umeđu vremenu su nam slali i neke slike koje su oni čuvali u svojim arhivama i nadamo se da će bar oni koji su u Pirotu, koji trenutno živi i radi u Pirotu, da će se odazvati. Još da kažem da mi u našem kolektivu imamo mlade profesore koji su nekada bili učenici gimnazije Pirot i koji su pevali u horu i koji su sa radošću prihvatili, eto, da opet učestvuju sada kao članovi hora u svojstvu profesora gimnazije. Prva proba će biti 10. septembra. 10. septembra. Očekujemo da će biti emotivno i zapravo ovo su dani puni emocije i sećanja na sve ono što ova škola znači za naš grad, za naše učenike i profesore. Pored akademije na kojoj će učestvovati školski hor, biće takođe i pored ovog nagradnog literarnog, likovnog i fotokonkursa koje sam najavila, biće organizovana izložba i učenici audiovizualnog odeljenja četvrtog razreda pripremaju jedan film sa svojim profesorima, a takođe u pripremi je i već je spremna za štampu jedna publikacija Ex katedra za sećanje o profesorima koji su preminuli, a nekada su radili u Pirotskoj gimnaziji. Tako da je završna svečanost, odnosno svečana akademija, Svesto pesmi, radni naziv akademije, Svesto pesmi biće 23. oktobra u Domu kulture, naravno. Kao što znate, ta godina jubileja sva je u znaku onog motoa, a ja u to zaista verujem. Pre toga nam sledi i Noć istraživača, je li tako? Tako je, poslednjeg petka u septembru, tradicionalno Noć istraživača. Naša škola, kao što znate, jeste koordinator za sve škole u gradu. Tu očekujemo opet na trgu veliki broj štandova i gimnazijalaca, ali i ostalih škola. Mislim da su se i neke osnovne škole priključile. Koleginica Brankica Savić, profesorka hemije, koordinator ovog projekta. I još da kažem da će dan pred Noć istraživača, pred veče, to je poslednji petak u septembru, u četvrtak uveče planiran je humanitarni koncert učenika naše škole, znači školski hor, orkestar, učenici audio-vizualnog odeljenja sa određenim performansom i takođe izložba učeničkih radova koji će biti dostupni da se kupe uz dobrovoljni prilog za našeg učenika Ognjena Petrovića, da nam što pre ozdravi i da se vrati u svoje odeljenje drugo tri. Što se tiče onih starih đaka, kako se oni odazivaju, verujemo da će biti na onoj završnoj svečanosti, ali da li bivši učenici i profesori i nastavnici
dolaze ove godine češće nego inače u Pirotsku gimnaziju? Mi u oktobru tradicionalno imamo skup sa nekadašnjim profesorima gimnazije, sada penzionerima. Evo sada se lepo uklopilo da se to pada baš u oktobru i za dan škole. Doći će i načas vremena na vreme dolaze profesori. Vi znate da je naša škola možda jedna od retkih u gradu srednjih škola koja drži tradiciju okupljanja za jubileje generacija i svakako i ove godine smo imali 7 jubileja u junu, 7 generacija obeležilo je svoje jubileje i tu je kod većine generacija dolazili su njihovi nekadašnji profesori koji su sada u penziji, da razgovaraju sa njima, da se vide i kažem vam, među roditeljima, pogotovo među roditeljima učenika prvog razreda ima mnogo naših nekadašnjih učenika, učenika kojima sam ja predavala i to je jedan poziv roditeljima da se sete kakvi su bili kao gimnazijalci, da se sete šta je ova škola za njih predstavljala i kako ih je usmerila i da nama sada budu podrška da i njihovu decu, a naše sadašnje učenike usmerimo na pravi put, jer to je misija naše škole. Hvala najlepše na ovom razgovoru i viđemo se svakako narednih dana. Naravno, hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, puno aktivnosti i brojne aktivnosti tokom septembra i oktobra u Pirotskoj gimnaziji, ali i van gimnazije. Potrudit ćemo se da ispratimo sve ove događaje.